Čeka se voz da kad će da dođe. Ko to zna? Ne piše, brate, ali verujemo minut do dva da će da naiđe. Ko zna koliko još čeka? 5 minuta. Ford. AMKG. Back physio, znači ono fizioterapeut za leđa. Terapije, prevencija, wellness, marmor, granit, trepen, filsen, kuhel, kehel, efen. Iz gore ima linija gde ne sme da se spušta. I šta sad, dođe mu neko odavde i on je kao pre njega nego onaj od ozgo. Možda i ovaj odavde ima neku liniju. Evo ga, opa! Pa kao naš autobus. Kao naš. Ajde, idemo rado. Idemo sprint. Ovde nema linije, samo Audi, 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 Audi. Idemo uzbrdo, uzbrdo, uzbrdo. Tempo, tempo, tempo. Nabijaj, nabijaj kondiciju. To je to. Dule sklek. Vozić je lek.